Ćao svima, evo danas malo tužan video. Znači, kao što ste vidjeli, naslov, gasi se Windows 7. E sad, ovo je meni posebno tužna vest. Zašto? Zato što bukvalno sam odrastao sa sedmicom. Znači, ono, ja jeste da sam počeo sa XP-om, zapravo počeo sam sa 95-icom, ali, ono, da kažemo, kad sam baš, ono, počeo do jaja da razumem računari, da se ozbiljnije bavim njima, znači, tada je izašla sedmica. Da kažemo, znači, izašla je sedmica kad sam ja već bio potkovan znanjem, tako da sam bukvalno ispratio od početka do kraja Windows 7 i bukvalno sam znao sve da uradim na sedmici i sve sam znao da uradim sa sedmicom. Znači, zaista, ono, sedmica mi je bila, ono, u malom prstu, da tako kažemo. Tako da, eto, krivo mi je što odlazi. A i također jedna vrlo bitna stvar, znači, bukvalno prvi klip na ovom kanalu je bio kako instalirati Windows 7. Tako da, eto, meni lično je baš, ovaj, krivo što je ovakva vest došla, jeli, što se gasi Windows 7, ali, ono, moramo da razumemo, jednostavno, ide vreme, ništa ne može da traje večno, tako da smo znali da će i Windows 7 kad tad da dođe do kraja. Šta tačno znači to Windows 7 se gasi? Znači, evo, Microsoft je izbacio ovo. Znači, Windows 7 support will end on January 14, 2020. Inače, evo, mali off topic. Uvek me neko zezao, ha, ću li nešto da pričam engleski? Ja zapravo znam vrhunski da pričam engleski, nego mnogo mi je veća fora da se zezam, da čitam, jel, Windows 7 support will end on January 14, 2020, nego da ja sada čitam Windows 7 support will end on January 14, 2020. Znači, ono, naši smo, neću se pravi da sam Englez, ali dobro, znači da se vratimo na temu. Dakle, Microsoft made a commitment to provide 10 years of product support. Ukratko, znači jednostavno rekli su, znači 10 godina će podržavati Windows 7, izašao je oktobra 22. 2009. i 10 godina je, znači, prošlo, znači tehnički trebuje da se ugasi još 22. oktobra 2019. ali eto, malo su produžili, tako da 14. januara 2020. znači zvanično Windows 7 prestaje. E sad, budući da većina vas ima Windows 10, verovatno ste svi u fazonu, ma šta nas boli kurac, jeli? Međutim, iznenađujuće veliki broj zapravo računara i dalje koristi Windows 7. Recimo, ako odemo ovde na OS Market Share, znači, evo, od oktobra do novembra 2019. Znači, ovaj sajt prijavljuje da od svih Windowsa trenutno instaliranih na računarima, 27,74% su Windows 7, znači trećina Windowsa je Windows 7, to nikako nije mali broj. Također, znači, pogledajte vi ove mučenike ovde, 0,31% koji koriste Vistu. Znači, pazite, čak i dan danas Windows XP ima više korisnika nego Vista. Da li treba nešto dalje da kažemo za Vistu? Ali dobro, ajde da se vratimo mi na temu. Dakle, šta znači to Windows 7 se gasi? Znači, šta tačno to predstavlja? Znači, neće sad svaku koji ima Windows 7, ono 14. januara, samo da mu se ugasi računar i to je to, ne može više ga upali. Ne, znači, zapravo moći ćete da nastavite da koristite Windows 7. I znači, sve što imate instalirano na njemu, znači, sve možete da koristite. Ali, znači, jednostavno, Microsoft prestaje da daje support za Windows 7, što znači, nema više update-a, nema više security update-a, znači, neko sad posle 14. januara može da napiše ono neki zajeban virus za Windows 7, recimo kao što je bio onaj WannaCry koji ti je bukvalno zaključao sve, i ako se to desi, manje više Microsoft će da kaže boli nas kurac. Znači, neće niko hteti da vam pomogne, tako da, jeli, bit ćete dosta izloženi riziku. Ali ono što je po meni najveći problem od svega za korisnike Windowsa 7 posle januara 14. je to što će sve manje i manje novih programa da izlaze koji će da podržavaju Windows 7. I takođe, oni koji trenutno podržavaju Windows 7 će sve više i više da izbacuju Windows 7. Dakle, koji su glavni problemi korišćenja Windowsa 7 posle januara 14. Znači, nema više nadograđivanja, nema poboljšavanja, znači, to vam je što vam je. Onda, nema više security update-a, znači, jednostavno, ako neko napiše virus, znači, ono, Microsoft će biti u fazonu ko vas jebe. E sad, mene brine dosta taj deo, zato što Windows 7 će ostati, znači, nezaštićen.
a i dalje ima veliki broj računara koji koriste Windows 7, tako da mi nešto govori da će se vrlo brzo posle januara 14. javiti neki opasan virus za Windows 7, mada ko zna, možda grešim. Znači, ovo je sad čisto moja teorija zavere. I treća stvar, znači, kod problema sa korišćenjem Windows 7 posle januara 14. je što ćete imati sve manje i manje programa i programi koje imate će sve više i više prestajati da podržavaju Windows 7, tako da, iako vi zvanično možete da nastavite da koristite Windows 7, tehnički ovo je kraj Windowsa 7 i jednostavno treba da pređete na sljedeći Windows. Nemojte da budete ludi da prelazite na Windows 8.8.1, pređite na Windows 10. U suštini, ako vam, čak i ako imate slabiji računar, jeli, ako vam radi Windows 7, najverovatnije će vam raditi i Windows 10, tako da ne bi trebali ništa da gubite, jedino je to što ćete imati malo drugačiji interfejs, ali, znači kažem, možete nastaviti koristiti Windows 7, ali ovo je tehnički kraj i nije pametno nastaviti koristiti ga, znači jednostavno pređite na Windows 10. Tako da, to je to.